Mirno i tiho, staloženo se ušeta ovamo. Di su emocije? Još sam u šoku, još ne znam baš di su. Ostale su doma. I gledaš na sat. Hvala Bogu da gledam. Bus mi je za uru vremena. Brzo je sve ovo prošlo. A je, nisam se ni okrenio. Ali oni jesu. Hvala Bogu. Ko se okrenuo? Okrenuli su se Toni i Indira. Koga si odabrao? Početka sam Tonija, Tija i ostvarilo mi se to. Što kaže Toni na tvoje pjevanje? A Toni kaže da bi volio malo drugačije glasa čuti od svih ostalih, malo dubljeg, šta u ovom šovu nije do sad bilo i jako mi je drago radi toga. A inače pjevaš prijateljima na tulumima za rođendane? Imam bend za pjevanje. Sviramo po svadbama, prigodama raznim. Grupa Barbari iz Splita. I što ti kažu članovi benda? Pa oni me maksimalno podržavaju u tome. Hvala Bogu. Jesi ih već nazvao? Nisam, kako sam mogao stići. Sad ćemo te mi pustiti pa ćemo Može. s njima. Samo mi reci što očekuješ dalje, je li te strah ovih dvoboja ili si spreman za sve okršaje? Meni je bilo bitno da ja ovo prođem i to je to. To mi je najbitnije.